Uprkos nestabilnim vremenskim prilikama, pirotski pčelari nadaju se dobrom prinosu ove sezone. Varijacije u temperaturi koje obeležavaju april nisu uticale na prolećnu pašu, kaže za televiziju Pirot Miloš Rančić, predsjednik Udruženja pčelara Pirotska dolina, i dodaje da je rano predviđati sezonu. Pčelari spremni ulaze u Bagremovu pašu, kaže Rančić. Na sreću, vremenske prilike idu kako treba, tako da u suštini što se toga tiče mi smo zadovoljni, voće se održalo, što je jako važno i za nas pčelare i za sve ostale svakako. Što se tiče naših pašnih prilika, prvi je Bagrem, najbitnija paša uopšte u pčelarstvu i u Srbiji, pa i u Evropi. Ne smiju da budu ozbiljne kiše, tačnije da se to nešto produži na nedelju dana kišnog perioda, ne smije da bude velika suša, ne smije da bude ozbiljan vetar, ne smiju da budu niske noćne temperature. Pričamo o onom kvalitetu medenja bagrema koji očekujemo svi i nadamo se non stop i svake godine. Ali svakako mislim da neće izostati bagremova paša. Ono što brine je nagli skok cene šećera, kaže Rančić, jer se šećer koristi za prihranu kada je neophodno. Dodaje da to poskupljenje sa sobom povlači skok cena drugih proizvoda. Šećer je 140 dinara. Samo je pitanje koliko će onda biti med, mislim, šta onda sa ostalim proizvodima, ne samo med, nego bilo koja vrsta drugog proizvoda, prosto kolika je kupovna moć ljudi, džaba nama med, stavimo 2000 dinara kada ko će da kupi taj med. Mislim da je jako važno da maksimalno saniramo celu tu priču, siguran sam da će nam opština pomoći, nije i prvi put i nije to samo i kod nas, naravno naglasio bih to, apsolutno u celoj Srbiji je tako, ali mi smo, hvala Bogu, do sad i od uvek imali odličnu saradnju, tako da ne znam, nadam se i kad prođe ova sezona sa šećernom repom i tako dalje, da će to nešto opet uticati na smanjenje cene šećera. Ovo je bila jedna od tema nedavno održanog sastanka dva pirotska udruženja pčelara, Pirotska dolina i Stara planina. Zaista mi je veoma, veoma drago zbog toga. Mislim da tu ne sme da bude podelbe. Mi radimo na istom cilju, očuvanje pčela, njihovi glasnici, tako da to je jako važno. Imamo odličnu saradnju, opštinu bih izdvojio i išli smo na sajam u Kamenovu. To je pokrila opština, to je jako, jako korisno za nas pčelare. Mi se finansiramo isključivo od članarina naših članova. Sve što radimo je volonterskog tipa, tako da opština nas zaista puno podržava i mislim da zajednim delovanjem i našeg udruženja i udruženja koje je pored nas u Pirotu, možemo da postignemo dosta za kvalitet i za održivost pčela uopšte. Udruženje pčelara Pirotska dolina danas broji stotinak članova različite starosne dobi i godina bavljenja ovom poljoprivrednom granom. Udruženje Stara planina ima nešto manje članova.